Ćao svima narode! Dakle, ovo je naš jutarnji vlog sa Dijanom iz Dubaija. Ali evo pitanja, zašto ja jedina emitujem? Zato što Dijana još uvek spava. Hajde da je probudimo. Dijana, ustaj. Zašto se smeješ? Previše je svetlo. Svetlo? Hajde ustaj. Moram da idem. Gde? Na snimanje. Sada? Da. Ideš za Kijev? Dijana, hajde ustaj. Ne mogu. Moram da letim. Kijev? Da. Letim za Kijev. Danas. Jesi sigurna? Naravno. Hajde ustaj. Kakav Kijev? Šta? Dijana. Tu sam. Razumem da si tu. Hajde ustaj. Pogledajte kako je već preplanula. Hajde, pozdravi sve. Hajde, pozdravi sve. Zašto me snimaš? Jel ti mene snimaš? Da li me snimaš? U stvari nisam te pitala, snimaš me. O Bože, zdravo svima. Ne razumijem zašto me snimaš. Jer bi trebalo manje da spavaš. Manje? Dobro jutro. Ideš na snimanje? Ja? Da. Upravo si rekla da moraš da letiš za Kijev na snimanje. Stvarno? O, to sam rekla? Pa da. Dobro. Dodaj mi vodu, žedna sam. Vidite, moram da poslužim Dijani vodu. Da, zato što si me probudila. Pa vidim da se ti spremaš, što je super jer moramo da idemo na doručak. Koliko je sati? 9? Moramo da se spremimo. Naš doručak je do 11, pa moramo da požurimo. Jel tako? Da. Vau, tako si preplanula. Stvarno? Da, ludilo. Dakle, hladno mi je, ali mislim da je samo ovde hladno. Napolju je toplo. Zašto je vrijeme tako čudno? Pogledaj. Da, nešto nije okej s vremenom. Napolju deluje baš vlažno i sunce uopšte ne izlazi. Ali će izaći, juče smo se probudili i nije ga bilo. Kasnije izašlo. Da. Dakle, narode, već smo se presvukle. Ovako sam se danas obukla, tako da sad idemo da jedemo. Ja sam malo izgužvana, zato što idemo na snimanje u Kijev. Zapravo da. Dakle, mi ćemo... Pomozi mi da stavim masku samo. Ti uzmi ovu stranu. Stavljamo masku. I idemo na doručak. Ovdje je vrijeme jako čudno. Kao da nema sunca. Da, ali izgleda okej. Pa ne znam, sada ćemo izaći napolje da vidimo šta se dešava. Okej, idemo zajedno. Au, udarila sam se. Moramo da ugasimo svetlo. Idemo u lift. To je to. Prvi put idemo same na doručak. Ne znam ni gdje treba da idemo. Ovdje je mračno, ali ne obazirite se na to. Idemo napolje i bit će svetlo. Da, idemo na doručak, ali... Ok, ponela sam svoju karticu. Idemo na doručak, a ne znamo gdje, jer juče nismo zapravo otišle. Izgleda da nismo ipak same. Da. Prespavale smo ga, sad je već 9:15. Doručak je do 11. Dakle, moramo da požurimo, ali nadam se da sada ima nešto, jer ima ljudi koji se bude veoma rano za razliku od nas. Jel tako? Da. Ok, idemo. I također... Hvala. Kuda? Voda. Ok, idemo na doručak. Šta je tamo dole? Dole izgleda tako jezivo. Bitno je samo da ne padnemo, jel tako? Pogledajte kako je prelepo. A danas ćemo opet negdje da idemo. Vidite, tamo je vodeni park ili... Da, izgleda kao vodeni park. Mislim da nisam pogriješila. Pa
Pa dobro, idemo na doručak. Au! Šta? A, tačno. Ok, narode, u liftu smo. Pre nas su došli još 2 lifta, ali su bili puni ljudi, pa smo odlučile da ipak sačekamo. A sada idemo na doručak i nadam se da ćemo sada shvatiti gde je. Ne znam gde su nam roditelji. Verovatno spavaju. Možda su i već na doručku. Slušaj, ovdje je tako hladno. Ili je do mene, ali tako mi deluje. Dakle, narode, ovo je predvorje. Ne znam. Koga da pitam? Na recepciji. Knopa, idi pitaj, a ja ću sačekati ovde. Knopa je tu da razgovara sa svima jer zna engleski mnogo bolje od mene. Dakle, izgleda da je doručak tamo. Tamo? Ili tamo? Da, tako sam i mislila. Upravo sam to rekla. Pa, vidite, pronašli smo gde je doručak. Trebala si doći sa mnom da pitaš. Ali ja sam snimala i govorila da si pametna i da znaš engleski. Ok, pa to je to. Idemo na doručak, ali ne vidim naše roditelje. Jel još uvijek spavaju, Knopa? Možda ne spavaju, možda su već doručkovali. Ok, narode, sada ćemo vam pokazati šta ćemo danas da jedemo. Znate da ne jedemo meso, pa ćemo morati da uzmemo nešto vegetarijansko. Hajde da vidimo. Ok, narode, stigli smo na doručak. Vidite, ovdje sedi mnogo ljudi, a Knopa i ja smo sele za ovaj sto. Doneli su nam voće, peciva i ne znam šta još. Ovdje imaju kobasice, ali ne možemo da ih jedemo. Doneli su nam i latte, mojito bez ičega, dakle samo mojito. Je li ima ukus kao mojito? Da, probaj. Naručili smo za sebe 2 tosta sa avokadom. Nije ukusna. Ima ukus kao da je neko samo iscedio limun u vodu. Daj da ja probam. Malo je čudno. Da, jutarnja vodica. Pa naručili smo i 2 avokada, ne, 2 tosta sa avokadom. Po 1 wafel sa bobicama. Sa bobicama, zaboravila sam kako se kaže na ruskom. Naručili smo wafle sa bobicama. To je jedino vegetarijansko. Ovdje u suštini nema vegetarijanske hrane, što je zapravo jako tužno. Naručili smo zelenu salatu i nadam se iskreno da će biti ukusno. Jel tako, Knopa? Super. Knopa, doneli su nam nešto. Oh, thank you. Evo, doneli su... Rekla sam ti da su 2. Da, doneli su nam po 2 vafla. Šta je ovo? Je li ovo med? To je Nutella. Ovo je javorov sirup, a ovo Nutella. A, vidim. Dobro, i 2 jagode, ok. 3. 1, 2, 3. Vidim samo 2. Ok, narodi, idemo sada da jedemo, a kada sve bude servirano, sve ćemo vam pokazati. I prijatno svima koji jedu. Da, prijatno svima koji jedu. Daj da ja snimim malo mesto tebe. Zašto mene snimaš? Jel izgledam ok? Kao i ja. Dakle, narode, doneli su nam ono što smo naručile. Nastja, snimaj. Dakle, imamo wafle, tost od avokada. Ovdje je tost od avokada. Ovo je nešto što nismo naručile, samo su nam doneli. Ovo je neka vrsta poklona od hotela. Da. I ovo je također, a ovo je moja zelena salata. Nadam se da je ukusna. Pa vidjet ćemo kada probamo. Možda i nije ukusno. Dakle, narode, to je to. Idemo da jedemo sada. I prijatno svima, bon apetit i nama. Verovatno izgleda veoma loše. Jel da? U svakom slučaju da ćemo se vidjeti kad se vratimo u sobu. Da, tako je. Trebamo da idemo na plažu i na bazen, tako da negdje ćemo sigurno otići. Dakle, vidimo se kada se sredimo. Baš smo lijepo jele. Sačekaj, znam. Dakle, narode, stigli smo u naše sobe, to jest sada idemo u našu sobu, pa idemo, jele smo avokado. Zašto uvijek hoću da kažem avokado sa tostom? Tost sa avokadom. Bio je zaista ukusan, ali iz nekog razloga sada nam je malo muka. Ne znam kako to funkcioniše ni sa čim je povezano. Nije baš prijatan osjećaj. Da, sada ćemo možda malo da odmorimo. Ovdje je baš zagušljivo. Spremat ćemo se za plažu. Moramo da uključimo klimu jer je ovdje toliko zagušljivo. Uvijek isključujemo klimu jer je ovdje maksimum 26 ili 5 stepeni. A to nam je hladno. Dakle, uvijek je gasimo noću da se ne bismo razboleli. Pa narode, zdravo još jednom. Kao što vidite, presvukle smo se i danas smo kao yin i yang. Ja u belom, Nastja u crnom kupaćem kostimu.
Sada idemo u sobu mojih roditelja, pokupit ćemo ulje za sunčanje, uzet ćemo torbu za plažu i onda ćemo krenuti na plažu. Dakle, to je to, sada ćemo obući naše majice i idemo napolje. Pa narode, izašle smo, idemo sada hodnikom, ovdje nema nikoga tako da možemo da skinemo maske. Uostalom, šta sam htjela da kažem, sada ćemo vam pokazati lift kojim idemo do sobe mojih roditelja zato što je... Ovo je jedini lift. Ovo su klasični liftovi gdje možete ići gore dole samo sa svojom karticom, znate. A mi treba da se popnemo na 11. sprat, što je nemoguće uraditi jer svaka kartica je registrovana za vašu sobu i zapravo vaš sprat. A mi trenutno boravimo na 8. spratu. Zato sada idemo drugim hodnikom do... još jednog lifta. Da, do drugog lifta. Lift ili lifta? Lift. Ne znam šta je tačno. U svakom slučaju, ako smo nešto pogrešno rekli, ispravite nas u komentarima. Knopa, ti se ne vidiš. Tu sam. O, napolju je tako svetlo. O, čoveče. Jako je vruće. Da, ja tako mislim. U svakom slučaju, evo nas. Uplašila sam se. Ja isto. Hello! Good morning! Ovo je tako ljubazan čovjek koji nam je dao bombone, to jest lizalice u prethodnom vlogu u obliku školjke. On je tako fin, ali ozbiljno, zaista je ljubazan. Dobro, evo stigle smo do... lifta. Da, stigle smo do lifta. Lifta? Da. Lifta. Ok, dobro. Idemo sada u sobu mojih roditelja, nadam se da ne spavaju i da će nam dati kremu i torbu za plažu, jel tako? Dakle, ulazimo u lift. Ok, u liftu smo, pa vidite, sad bi trebalo da upali. Vidiš, eto upalio je, ovdje nam ne treba ta kartica, ali u onom drugom morate da stavite svoju karticu ovdje i možete ići samo na svoj sprat. Da. Inače, nema šanse da se popnete. Ok, sada ćemo ponovo morati da hodamo. Evo, izašle smo. Ovo je hodnik, ovdje ima soba, ali treba da idemo u skroz drugom pravcu. Da, tako je. Ne znam zašto su to tako uradili, ali valjda im je tako zgodnije. Dakle, ispostavilo se suprotno je red sa parnim brojevima, suprotno tome je red sa neparnim. Da, jel sada idemo ka parnim brojevima ili... Mislim da da. Ne, idemo na neparne. Da. Dakle, da, idemo na neparne. Desna ruka mi je skroz otekla. Držala sam na plaži predugo knjigu i onda mi je ruka otekla. To je prosto ludilo. Knopa, ajde malo ti snimaj. Ok. Otvori vrata. Izgoreo mi je nos od sunca. Znam da nije važna informacija, ali govorim. Good morning. A šta pričaš, Knopa? Govorim da mi je nos izgoreo od sunca. Nije baš važna informacija, ali sam rekla, eto. Pa, ulazimo. Dakle, mislim da smo stigle. Sada će nam neko otvoriti vrata. Verovatno. Niko ne spava, zar ne? Ok, narode, uzela sam naočare. Ako ih ponovo izgubim, to će biti strašno. Nećeš ih izgubiti, pazit ću ih. Dobro, pa evo, idemo u sobu. Uzela sam malo vode i još jednu masku. Pa, idemo. Čini mi se da smo stigle. Pozvonit ću. Ovdje je zvona na vratima. O, zvoni. Čekamo roditelje, sada će otvoriti. Otvorite vrata. Pa, konačno smo uspjele. Uzeli smo torbu za plažu, što je sjajno. Uzeli smo kremu za sunčanje i češalj i naočare i nosimo peškire na plažu. Da, tamo se plaćaju. Konačno idemo na plažu. Jedva čekam da plivam. A mi ćemo vam sve snimati. Snimat ćemo i fotografije i videe za TikTok. Dakle, narode, nadam se iskreno da ću uspjeti da napravim dijeni sjajne fotke. Da. Ali to ne zavisi samo od fotografije, već od modela, a ja sam lepotica. Pa narode, sišli smo dole, sada smo blizu hotela, ovdje negdje su bazeni, a mi smo došli po peškire. Ovdje nema nikoga. Čekaj samo malo, sve je okej. Ali ovdje nema ko da nam prode peškire. Ja sam već stavila naočare zato što ovdje sunce zaslepljuje. Iako nema sunca, još uvek je jako. Dakle, sada ćemo uzeti peškire i krenuti na plažu. Plaža je ovdje, da. Pa okej, narodi, idemo da plivamo, da se sunčamo i da se fotkamo. A koga da pitamo? Ne znam koga da pitam. Treba nam neko da nam da peškire. Okej, narode, uzeli smo peškire i idemo da nađemo mesto da sednemo negde. Sunca nema, ali sija. Da, sunca nema, ali sija poprilično jako, moram vam priznati. Ljudi hodaju bosi. Pa ne znam, možda bi trebalo da skinemo japanke, zato što sada ne želim da hodam u japankama po pesku. Pa ne znam. Dobro, okej, ići ćemo kako smo krenule.
Dakle, moramo da pronađemo... tamo su suncobrani. Da, besplatno, ali malo je daleko od mora, iskreno. Mislim da su ostali zauzeti. Pa idemo da proverimo. Hajde da stavimo peške rode, pa ako ništa vratit ćemo ga. Super, gledajte ovo, ali nemaju one zavese. Da, to. U svakom slučaju ovako izgleda ova kao saletnica, ali bi trebalo da postoji, kako se kaže, zavesa. Mali krov. Da, mali krov na krovu. Da. Dobro. Vidite, ovo je hotel Sail, odmah do našeg, a naš izgleda ovako, također je predivan. Nema ni tamo. Da, jer su daleko od mora i očigledno niko ne želi da ih rezerviše, razumeš? Jel se kaže rezerviše ili kako, iznajmi? Mislim da je nebitno. Čoveče, ovdje je tako vruće, narode, ne biste verovali. Ali bez brige, snaći ćemo se. Izgleda su svi zauzeti. Pa ne znam, juče smo se vozili na onoj stvari sa toboganom. Da, danas ćemo vidjeti šta ćemo. Sišla sam niz taj tobogan i rekli su mi da ne mogu, samo bebe mogu, a beba je Dana. Dakle, tako je bilo. Juče smo bili u ovom baru, kupili smo nešto lepo. Knopa je nestala. Super. Pa Knopa, jesi odlučila gdje ćemo se smestiti? Tražim suncobran. Da, ima dosta besplatnih, ali svi su okrenuti da ih sunce obasja. Ovo je preteško, izgoreću bukvalno. Stvarno je loše. Prevruće je. Dakle, narode, pogledajte, ovdje je nevjerovatno lepo. Vozili smo se na jednom od ovih juče. Pogledajte tamo, to je mašina tamo. Juče smo se vozili. Iznajmile smo jedno od onih tamo stvari samo na jedan dan. Sada smo odlučili tu malo da iskuliramo. Kasnije će doći roditelji, a mi ćemo otići odavde. Ali još uvijek su u sobi, tako da ćemo imati vremena za sunčanje, jer ne možemo da ostanemo ovdje ceo dan. Osim toga, danas izlazimo. Dakle, sada ćemo moći da se sunčamo, nanosimo kreme za sunčanje, SPF, da ne izgorimo. Pogledajte. Imamo fotkanje. Kupile smo ovaj SPF 50, rekli su nam da je stvarno dobar. Stvarno je dobar, da. Sada ćemo da ga isprobamo. Ja stavljam SPF samo na lice, jer me noge baš i ne peku, ali lice me grozno peče. Dakle, ne želim da se ljuštim. I ramena. Da, ramena također. Pa probat ćemo i ovaj losion za sunčanje. Pogledajte, ovo je za sunčanje. Evo. Ok, ljudi, sada ćemo se fotkati, a kada odemo na kupanje, vi ćete poći sa nama. Pa, narode, upravo smo se vratile iz vode i bilo je neverovatno. Knopa, pokaži kako je lepo. Idi pokaži. Idemo zajedno. Kosa nam je mokra i ne izgledamo wow, ali skroz je cool. Ovdje je veoma toplo. Voda je preludo topla. Stavile smo SPF, ali već je ispran. Sada ćemo ići još malo da plivamo, a ja želim opet da se sunčam. Pa mi smo napravili nekoliko fotografija i snimile TikTokove. Nadam se da me dobro čujete, jer ovdje je jako vetrovito. Pa u svakom slučaju, narode, da idemo na bazen. Ne znam, možda htjeli smo da idemo na bananu, možda malo da se zabavimo, ali vidjet ćemo. Usput ćemo da odlučimo šta ćemo. Ali nismo sigurne da ćemo zapravo ići, tako da vidjet ćemo kasnije šta ćemo. Ulazimo malo dublje u vodu. Naši roditelji i moje sestre još uvek nisu došli. Sigurno su u sobi. Telefon mi se pokvasio. Jesi ga pokvasila? Knopa je potopila telefon. Vidite, plivamo. Divno se provodimo ovdje. Atmosfera je prosto fantastična. Upadam. Nadam se da ovo neće završiti u vlogu. To je, stvarno je slučajno. Ali nebitno. Namerno ću to da stavim. Super! Dakle, narode, ovdje je stvarno predivno. Bila sam na Tajlandu 2 puta, na različitim odmorima. Tamo je također bilo neverovatno, ali ovdje je drugačija atmosfera totalno. Malo je drugačije. Na Tajlandu nismo išli toliko u kupovinu, samo smo bili u vili, opuštali se, išli smo na planinu sa nekim majmunima, ali ovdje je nekako drugačije. U svakom slučaju, ovdje je stvarno super. Dopada mi se ovdje i zaista želim da pocrnim. Knopa, sad ćemo da plivamo? Da. Sada ću snimiti malo sebe kako plivam, ali da se ne udavim.
More je slano i voda mi stalno ulazi u oči, boli me kao lude, ali najgore je kada mi voda uđe u nos, samo toliko peče, mislim da razumete, da. Vidite tamo na plaži. Okej. Shvatam, u svakom slučaju. Išli smo do Bova. Juče smo išli do Bova i bilo je stvarno super. Ovo je iza nas lovi. Da. Vidite, blove. Moramo da plivamo pored Bova jer u ovom dijelu mora svašta pluta okolo kao čamci, banane i tako dalje, znate. Malo sam se umorila. Pa u svakom slučaju idemo. Dakle, narode, nastavit ćemo da plivamo, a vi ostanite sa nama. Donijete okupaće kostimom iz spada. Super. Ozbiljno, narode, ovo je ludilo. Pogledajte me, pogledajte. Izgorele smo. Pa mislim, nismo baš jako, ne znam. Noge su mi malo crvene i lice isto. Ja sam izgorela. Evo je Knopa. Uglavnom, malo smo izgorele, sada čekamo roditelje, moja sestra Dana i ona je malo izgorela. Ali još uvijek nisu stigli. Osjećam se prilično loše ovdje bez njih nekako. Ti? Da. Nadam se da će se sjetiti da nam donesu vodu. Ramena me tako peku. Ljudi, ovo je ludilo. Ja ne znam koliko je stepeni ovdje, ali imam osjećaj kao da je 50 stepeni. Ovo je kraj, narode, ovo je kraj. Stvarno se osjeća kao da je 50, užas. Donose nam vodu. Sada mi se isprala sva maskara. Hvala. Doneli su nam vodu. Jel bi možda molim te da mi dodaš? Pa nije baš hladno. Doneli su vodu, ali je topla. Voda je skroz topla. Da li je moguće? Doneli su nam i sladoled koji se otopio. Dakle, rezervisali smo ovo gde smo sada i ne možemo da odemo jer ako to uradimo, neko drugi će je uzeti. Tako da ne smemo da dopustimo nekome da ih uzme. Platili smo za ceo dan, iznajmili smo je još pre par dana i čekam moje roditelje da dođu, a njih nema. Mislim da ćemo se uskoro pretvoriti u sušene rakove. Sa kremom. Prisušit ćemo se kao, znaš, Sunđer Bob i Patrik kada su ih uhvatili pirati. Ne sjećam se tačno. O, da. Dakle, neko ih je uhvatio, neki kolekcionar, ja mislim, a oni su se samo smejali jer je upalio sjelicu. Dakle, uskoro će nam se isto desiti. Lično izgledam kao Patrik. Ja sam kao Sunđer Bob. Ne izgledaš kao Sunđer Bob, nisi kockasta. Ti ličiš na Patrika, mi smo dva Patrika. To je prosto neverovatno. Patrik i Patrik. Trenutno izgledamo grozno, nadam se da ćemo se srediti. O Bože, zašto su mi zubi žuti? Knopa? Kako to? Ne, narode, ja imam normalne zube. Gledajte. Vidite? Beli su. Ok, narode, idem na plivanje. Naši roditelji nisu ovdje, tako da prave haos. Već smo se obukle, svi smo spremni da idemo u sobu, ali zato što želim da se istuširam, pogledajte me, izgledam grozno. Prosto grozno. A kako želim da se sredim. Uglavnom, narode, otići ćemo u sobu. Ne, prvo ćemo kupiti pantenol. Knopa želi Pavlaku, a ja želim pantenol. Dobro i nešto za kosu. Pa da, idealno bi bilo i to. Moram da kupim nešto za svoju kosu. Kosa mi je kao slama, kao neka jeftina perika. Osjeća se na dodir toliko suvo. Užasno. To je zbog soli. Da, zbog soli. Uglavnom, narode, kada napustimo ovu prelepu plažu, mi ćemo vas obavestiti. Dakle, Dijana se tušira, a naručili smo hranu. Tako da, to je sigurno dosta. Hello. Did you ask for lunch here? Yes. Naručili smo hranu, 2 pina kolade i 2 paste. Iskreno, nadamo se da je ukusno, mada ovdje je testenina zapravo preukusna. A Dijana se još uvijek tušira. Dijana, jel završavaš? Uskoro oblačim se. Dijana je uskoro spremna. Brzo izlazim. A ja ovdje stojim ispečena od sunca i još uvijek se nisam istuširala. Nisam se ni presvukla. Uglavnom, sada ćemo prvo da jedemo. Pa, narode, istuširala sam se, tako da evo mojih crvenih nogu. Evo naše hrane. Konačno smo u našoj prelepoj sobi gdje nije vruće. Imamo 26 stepeni. Ramena su mi izgorela, boli me. Knopi su izgorela ramena, a meni lice. Ali generalno dobro sam, manje više. Jedina stvar su moje crvene noge. Dakle, normalno. Pa veoma smo umorne, ali sada ću vam pokazati šta se dešava napolju. Negde tamo, na plaži. Pokušat ću da pokažem.
Tamo. Negde tamo. Čekaj. Da, samo... Mislim da je tamo, čini mi se. Da. Ne, nećeš pokazati. Misliš? Da. Evo. Tamo. A šta kažeš da... Tiho, ovoj sa letlici. Mama. Da, ne vredi. Izvinite društvo, ne vidi se. Tako je vruće ovde, prosto je ludilo. Pogledajte, roditelji danas su na plaži, ja sam stavila Bepanten na lice tako da me ne bi peklo, ali iz nekog razloga me peče još više. Sada ćemo konačno da jedemo, zato što smo posljednji put doručkovale sa vama. A kada završimo sa jelom, možda ćemo ići danas u tržni centar. Jesmo već bile u nekim prodavnicama, ali nismo kupile sve što smo htele, a mene trenutno peškir jako čupa. Nismo imale mnogo vremena. Da. I nismo uspjele ništa, dakle danas najverovatnije. Verovatno, ali ne 100%. Pa vidjet ćemo. U suštini ništa me ne peče osim lica. Želim danas da obučem jednu malu haljinicu. Dakle, društvo ako ništa, pokazat ćemo vam sve kasnije. Nagovorila sam mi da obuče haljinu. Pa nisi me baš nagovorila, samo kako da kažem, ne želim 2 dana zaredom da nosim farmerke. Logično. Tapkam se po ramenima. Veliko hvala. Vau, narode, vidite li kako sam crvena ovde? Eto, uopšte pokazujemo vam nesavršenu sliku i naš pravi život. Da, jer to je sve prosto normalno. To će posle da pocrni i bit će jako lepo. Sve ćete videti. Planiram još malo sutra da se sunčam. Pogledajte moje zategnute listove. Još samo malo. O, da, pogledajte to. Ok, narode, pa idemo da uživamo u obroku. Ako vi jedete, prijatno, i vidimo se kad se presvučemo, ako se uopšte budemo presvlačile. Hoćemo ako ćemo ići u prodavnicu, ali ako ne, onda ćemo vam uveče snimiti obilazak soba po hotelu koje imamo u našem hodniku. To bi moglo da bude cool. To neće biti obilazak sobe, već hotela. Tačno, obilazak hotela. Hotel tour. Da, tako je. Nešto sam pomešala. Pa razumeli ste šta sam htjela da vam kažem. Uglavnom, narode, vidimo se. Pa narode, evo nas opet, palo je veče, mi smo se presvukli i sada idemo u kupovinu. Da, kupit ćemo sebi neke stvarčice, ono što juče nismo kupile. Da, hvala svima što su gledali ovaj vlog, idemo u šetnju, a vi čekajte naš sljedeći sjajni vlog. Lajkujte i pretplatite se na moj vlog, na vlog kanal. Pretplatite se na moj vlog kanal, pokušat ću da objavljujem vlogove što je moguće češće. Pa idemo, ćao!